Ovo je priča o dvojici braće, Raši i Vladu. Žive u Tiftu. U školu Čitaj za pet ih je dovela mama Saška. Smatrala je da svoje sinove treba da uvede u svet čitanja pre škole. Najprije je nabavila moju ediciju Čitaj za pet, a onda je poželela da deca dođu na časove uživo u školu Čitaj za pet. S obzirom da Saškina majka živi u Beogradu, odlučili su da budu ovde koliko god je potrebno kako bi deca išla u školu Čitaj za pet. Raša je stariji i sve što je Raša prošao u školi Čitaj za pet, za godinu dana prošao i njegov brat Vlado. Uspela sam sa decom da u intenzivnom kursu ostvarimo rezultate na kojima bi redovna škola radila čitavu godinu. Kurs učenja čitanja prilagođavamo svakom detetu ponaosob, a rad sa pravim profesionalcem nema cenu, o čemu nam svedoče mame koje nam dovode decu iz najudaljenijih mesta iz Srbije, iz Crne Gore, Republike Srpske i Federacije. Hvala vam na poverenju.